Pazi! Moguće ovo, brate. A što si donio to bacilo? Dobro, nije strašno. Binorče, gdje si Binorče? Koji šerp? A za Neđmiju si donila? A pa nema, to je za vas. Ćao Binorče, kako si? Nije bilo strašno, nije bilo strašno, ajde. Udario se malo, ajde, nije strašno. Kako tako guraš kolica, bre, čovječe, ne gledaš šta radiš, bre. Ne tako da ne. Moja obrata. Nije strašno, nije strašno. Binorče! Dobro, jesi ga kupala šekira, a? Ako. Koja ludnica, svi ti ovo, brate, ovo je pad. Haos. Kakav pad, brate. Koliko ima nije? Koliko ima nije? Ne znam koliko vas ima šekira. Je to to?